Politikolog Uroš Babić smatra da je predsednik Ukrajine Volodomir Zelenski razlog zbog kog se ovaj rat i odužava, mada napominje da će jesen i zima biti nešto što će polako završiti rat. Treba se preispitati i sama uloga Zelenskog. Kako sukob odmiče, Zelenski daje izjave koje nisu ni blizu početka mirovnih pregovora, već su sve oštrije. Nema sumnje da neke zemlje ne žele da se ovaj rat završi. Ovo će se završiti kada to jednoj strani bude odgovaralo. Koja je to strana, jasno je. Vidjet ćemo koliko će ne samo Ukrajina biti devastirana, već i Evropska unija. Ide jesen, a i zima. To su dva godišnja doba koja pogoduju ruskoj strani. Kada u Evropi nestane žitarica i nafte, odnosno gasa, to će biti potencijal za rusku stranu kako bi mogla da završi neke pregovore, odnosno da se polako ukidaju sankcije Evropske unije, rekao je Babić.